Ajmo, prodavam petla, koji saka petla. Ajmo, mlad peta lubav, prodavam ga. Opa, Bace Stojko, bre. Ti li si, bre, dojdi, bre, da Ti se si, bre. vidimo. Dojdi, zdravo živo. A, ne se pozdravljamo. Da ne smo ljuti, bre, Bace Stojko. Ne, bre, radi virus, pa ti ako si od celo gledaš televizor, opasta rabota ovaj koronavirus. Da ne se pozdravljamo. Ne, guškanje se... O, bre, Bace Stojko, ja s tebe ako se ne pozdravim, štoke pravim, bre. Ne zafrkavaj, virus mene, ne me Što fajta. rabotiš sad? Prodavam petla, Bace Stojko. Sakam da ga vidu. A ne, na nevidano ga prodavam, Bace Stojko. Na nevidano, ako sakaš zimaj. A što rabotiš, to je? Pa klimu mu uključi malko da ne se uguši neko u kutiju. Ladu ga, petla. A što mu fali nam petla pa ga prodavaš? Ništa ne mu fali, odličan je. Mlad, zaripuje, kokoške, sve. Kokoške, znaš što gi pravi? Au, nema kokošku što nego je zaripaje. E pa čim zaripuje, mora da ima nešto drugu falinku čim ga prodavaš. Ne bre, i ne samo kokoške. Zaripuješ i kokoške, ti ki zagleda gi se na guske jedno vreme. Gleda gi i op, od jutra do dan i gusku, vrst gusku. A bre, ne znaješ portaljke da pripace Stojko. A ve ti sakaš da kažeš, on pa na sve ripa kude tebe u dvor. Na sve bukvalno. Od guske, zagleda se na mačku. Gleda gu 2-3 dana. Od 4. dan počna da gu zaripa mačku, Bace Stojko. A be portaljku napravi mačku. Sve Mora zaripuje. nešto falinku da ima. Nema falinku kad ti kažuju. Nema. Pa zašto ga prodavaš, be stavlja? Pa imam si određeni razlozi zašto ga prodavam. Zašto? Naprimer? Pa, na primer, sabajli ulegna ja u kokošarnik. Pa dobro da zbereš jajca da ih čistiš normalno. Moram. Da. Sobra jajce iščisti. Kad da poglednu u petla, gledam nekako i mene čudno me zagleduje. Pa vikam da prodam ja to.